Znači, ko ne ostavi like za 5 sekundi, nikad neće osvojiti Squeaka ili bilo kog dobrog brawlera. 5, 4, 3, 2, 1, 0, time is up. Znači, ko je ostavio lajkić u sledećem otvaranju kutije će otvoriti neke dobre gadžete i neke nove brawlere. Znači, provereno 100% radi. Napišite mi u komentarima da li vama to radi. Hello ljudi i dobrodošli u moj novi video. Ja se izvinjavam, neću moći da budem previše glasna i energična kao inače zato što je već pao već je pao mrak, to je ono što hoću da kažem i ne mogu da se deram, inače će komšija biti u fazonu ej policijo. Ok, ajde bez gubljenja, dakle da se vratimo klipu i da se vratimo onome što mi danas treba da radimo. Mi danas treba da kupimo Brawl Pass, oh my god, znači izašao je ovaj uvijek hoću da kažem Super Karl, nije Super Karl Saro, nego Surfer Karl, svakako je predobar skin. Tako da ja danas hoću da kupim Brawl Pass, ali mi nemamo para da kupimo Brawl Pass, tako da moramo prvo kupiti gemiće, tako da let's go. Ok, obzirom na to da sada imamo dovoljno, idemo na Brawl Pass, idemo na Activate i idemo na ovaj naravno veći bundle. Nikada kupujemo ovo jeftino, nego uvek kupimo ovaj veći bundle. Šta, ja, je me zezna neko? Koliko mi fali? Meni neko troluje, čekajte, joo, ja nisam gledala ovo, oh my god. Čekajte, meni bukvalno fali 3,5 gema. Znači, gledajte ovo, Activate. I ako ja pokupim sada ovo, oh my god, meni će fali jako malo. No, ok, idemo da kupimo još gemove. Ja trolujem, ok, ja trolujem. Okidoki, kupili smo to malo gemova što nam fali, znači dobro, mislim, kao ja sam sirotinja, nisam baš tolika sirotinja, razumete? Tako da, ok, idemo Activate, let's go. Idemo, do you, are you sure you want to buy Brawl Pass bundle? Of course, yes. Brawl Pass unlocked, yes, let's go. Tako da, mi sad odvijemo nešto malo kutijeca, imamo i kutijeca iz prethodne sezone. Tako da mi to možemo sada da otvorimo, zašto što, brate, otvaranje kutije je uvijek super, jel tako? Znači, svi obožavamo otvaranje kutije. Ali, da vidim ja prvo ovdje što imamo od questova. Dobila sam neke questove, 100%. Dobila sam, dobro, ovo za GM grab. U suštini ništa nisam dobro, dobila sam samo ovaj quest. Oh my god, kao glupost. Dobro, nema veze, mi nemamo mnogo kutije, ali ćemo svakako da otvorimo ove kutije. Znači, imamo 5 ovih ovdje. 3, 2, 1, 0. Znači, kad dobijete 3, vi znate da niste dobili ništa. Ok, big box. 3, 2, 1, nothing. Još, imamo još 3 big box, let's go. 3, 2, 1, nothing. Dobro, ništa. Imamo 3, 2, 1, nothing again. Please, dajte nam nešto. Mada šta možemo da dobijemo, realno, nemam pojma. 2, 1. Još gore, znači, izvinite što grokćemo dok neka svinja. Dobro, ja sam svinja, okej, znači, idemo, big box. 3, 2, 1, nothing. Mada, razmišljam kao da li da otvaram sad ove kutije ovde, ili tipa da sačuvamo još kutija, pa da tek onda otvorimo neke kutije. Mislim da bi zapravo bilo zanimljivije da otvorimo, znači, kutije kasnije, kad skupimo više kutije, da onda bude veća šansa da zapravo dobijemo nešto. Tako da ću ja sad da otvorim samo ovog Karla. Hello, Carly, Carly, you're so beautiful. Ok, gdje nam je Karl, gdje nam je Karl, gdje nam je Karl, Karl, oh my god, ja ga nemam upgradeovanog, znači ja bukvalno nikad ne igram Karla, ali sad ćemo malo da ga igramo, let's go. Skinić, jej, pogledajte kako sladak, oh my god, znači ovi letni skinuje su nešto nasađeno svetu. Toliko ti daju neki vibe mora, znači kao da si na nekoj plaži da uživaš i da surfuješ. I ceo vibe je mnogo dobar. Sorry što mi malo baguje fon, rekla sam vam, uskoro mi stiže nov fon. Tako da ćemo igrati bez bugova, razumete? Biće to sve super. A, kao ubila sam ovog, ali sve jedno. Dobro, ovo je vamo. A, znala sam da sam ripnula. Okej, nema veze. Karla stvarno ne igram toliko često, tako da ovaj... Logično je što sam nubić, ali dobro, potrudit ću se. Uštekali su se, dobro, ovo nije baš tako trebalo se desi. Dobro, ovo čak i nije loše. Samo da on meni umre, blago meni. Nema potrebe da uzijem onaj jedan gem, nije worth. Definitivno nije worth, gin će nekog da pokupi, već znala sam. I to nju sa gemovima, pa naravno, a što se ne pazite? Da li ja sve vama moram da crtam? Ja ovim igračima, da, sve moram da ih nacrtam. Znači imaš gemove, samo se pazi. Ali oni ne znaju da se paze. Ja imam jedan smešak, znači možda da vas to motiviš da budete bolji playeri. Mislim, možda i ne, ali kao sve jedno. Ok, ovo nije bilo ništa spec, ali kao ok je. Ma nema šanse, gledajte ovo. Mislim, ja ću sad ovdje da umrem. Kako sam glupa, okej. Ne, vezi, imaju countdown, možda ovi moji pavijani nešto urede. Let's go, pavijani, please.
Okej, okay, okej, okay, da, ou, oh, ou, oh, ou, oh, ou, oh, ou, oh. Neko nabadanje, ovdje beži, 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 beži. Dobro, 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 nije loše. Molim te, molim te. Dobre, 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 dobre. Ja moram da bežim, ja sam bukvalno previše low. Ja sam previše low, moram se štekam, da se nahilam. Dobro, mi imamo countdown, tako da pazi se, bravo, pazi se, pazi se, pazi se, pazi se, pazi se. Dobro, promašila je, nice. Dobro, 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 mislim da nam... A, ubila ga je. Oh my god, ne. Ostavi me na miru, vidi ga što je naporan ovaj ovde. Please, please, please. Samo, mi samo želimo vinati game. Znači, to je jedinu stvar koju želimo zapravo. Dobro, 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 dobro. E, ja trolujem malo, znam da ću umreti i da trolujem. Da, trebali smo... Oh my god, ne, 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 ne. Ne! Kako sam ja sebi izgubila game sad, ovo je nevjerovatno. Ne, ja bukvalno trolujem, oh my god, oh my god, umri, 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 ne! Ja, oh my god, ubit će me moji saigrači, znači ja sam nama sad bukvalno izgubila game. Sorry my people, malo sam me sestro luckala, ali na, nije mi to bila namera, samo da znate, znači nisam htjela da vam zapravo istrolujem game, nego sam ja vama slučajno istrolovala game, razumete? A, tako da, nema veze, okej, okay, nema veze. Znači, nema žaljenja, idemo dalje, idemo u nove pobjede, idemo u nove avanture. Sada ću biti malo pametnije, potrujit ću se. Tako da, eto, očekujte neke winner, winner, chicken dinere, let's go. Da mi se odbaguje ovo, of course. Dobro, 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 nemojte sve ispucati, molim vas. Oh my god, koliko mi je baguje. Mislim, dobro, nisam umrla zbog baga, da se ne lažem, ali kao imam neki izgovor, razumete? Moramo imati izgovore uvijek. Ja ne znam, meni je ovo strašno zabagovalo. Pogledajte ovo, oh my god. Ne, ja moram skinuti ovo s punjača, znači ja sam ga stavila na punjač, rekao kod mi se ne isprazni baterije, ma kakve, ne mogu da igram bukvalno. Evo sad je bolje. Mislim, nije, ali... Oh my god! Znači, telefon mi se pregrao, to je to, ljudi, telefon mi se pregrao, gotovo je bukvalno. Oh my god, oh my god, oh my god, ovo ne može se koristiti više. Šalim se, ja sam doktor, ali ovo, znači, nema tog baga koji će mene vreda spreči da ja igram kod oca, razumijete? Ma samo vi dolazite, ljube vas sa reza, razumete? Ovo je malo vejstovan ulti, ali nema veze. E, trolim, što ga ne obijem. Okej, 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 samo bešte, samo bešte, samo bešte, healujte se, to je to. To je to, samo se nahilujte i eto ga. Ja ne znam gdje ću ja stvarno, ja ne razmišljam, ja kod ne koristim mozak, majke. Dobro, ajde kao, možda zašto je kasno. Šalim se, mislim, opet imam izgovor, nema veze, ja uvijek imam neki izgovor za svoje neuspehe, da. Ok, ovo je sad baš loše. Ovoj džin, što je, to jest ovaj bre mali, što je dosadan, ovaj prća ovdje. Vidi, ja udarim pogrešnog. Mislim da sam previše trolovala ove game-ove i da ću morati u budući malo se uozbiljim. Ok, imam multi, nadam se mi fon sad neće zabagovati. Sad ćemo se potrudimo. Ne mogu ja ni da stignem uopšte. Mislim, nema šanse. Čak sam pogrešno u ovoj, kao naletela, šta god. Okej, nema veze, nema veze, nema veze. Dakle, fon je kriv, razumete? Znači, meni da nije bugao fon, ja bi odigrala doktorski. Tako da, da. Eto, ništa, to je to. Kažem vam, ove kutije ćemo da sačuvamo za kasnije, kada budemo skupili sve, recimo, do baza. Znači, možemo probati baza, eventualno. Čula sam da je predobro, već sam videla neke klipove, dakle, da su ljudi probali da ga igraju. I da mu se valja puni ulti preko ovog kruga. Da, oh my god. Oh my god, oh my god, oh my god. Predobro, znači predobro bro. Mislim, klasika, iskreno nisam očekivala ništa lošije. Ulti mu se jako brzo puni, tako da nekako nastuva me malo podsjeća po tom pitanju. I jako je dobar brawler. Iskreno, jedva čekam da ga dobijem. Jedva čekam, znači da krenemo, šurimo bika s njim. A koliki je, zanimljujem me samo koliki range ima ovaj njegov ulti. Boga mi, znači, ne da ima range. Znači, ne može kroz zidove. Aha, ali može za zid da se zakači. To je super, odličan brole. Tako da, eto, da ne odugovlačim puno svojim klipom. Hvala što ste gledali klip. Mua. Ljubim vas, zapratite me na Instagram obavezno. Znači, sa rezzaa sam upisana kao i ovdje. I još jedno a na kraju. I to je to. Vidimo se u sljedećem klipu. Ćao!